Baš je potpuno neverovatna priča sa sve sajmom knjiga i ovim džinglom koji ide iza priče o tome kako je Google zapravo naš drag gost. Sajam knjiga je prava prilika za susret pisaca i čitalaca. Zbog toga mnogi naši književnici koji žive i rade u inostranstvu ne propuštaju priliku da dođu u Beograd i da se u sajamskim halama druže sa čitaocima, naravno i sa kolegama. Svake godine, ali svake godine tu je i David Albahari. Posetioci sajma knjiga vole Davida Albaharija, a i on voli sajam. Iako već gotovo dve decenije živi u Kanadi, ne propušta priliku da se krajem oktobra u Beogradu druži sa svojim čitaocima. U protekloj godini objavio je 6 novih izdanja, od kojih su 3 zbirke priča. Knjiga Propuštena prilika sadrži nove pripovetke nastale poslednjih godina, dok su zbirke Male priče i Krava je usamljena životinja po mnogu čemu slične. Dve knjige priča koje su na neki način povezane. Jedna je zbirka Male priče koja ima 120 malih priča, dakle onaj tip sažetih priča koje sam ja i ranije koristio u svojim knjigama. A druga knjiga je, se nosi naslov Krava je usamljena životinja. To je zapravo knjiga izabranih, mojih izabranih najkraćih priča iz svih knjiga koje sam do sada objavljivo. Iako je napisao veliki broj romana, pisanje kratke priče za Davida Albaharija je poseban izazov. Izazov kratke priče je oštar, to je kao bol neki. Vi prosto morate da napišete kratku priču da biste razrešili tu neku delikatnu ili grubu ili bilo kakvu situaciju koju imate u sebi. Knjigu o muzici pisao je u 4 ruke sa Žarkom Radakovićem, a nastala je slučajno iz njihove internet prepiske. Počeli smo da se dopisujemo, u stvari da šaljemo e-mailove jedan drugome o raznim muzičarima i grupama koje su nam se dopadale i sve počelo jednim koncertom reggae grupe Groundation. Ja sam odvukao Žarka na taj koncert koji smo slušali u Kelnu. On je zbilja onako odlepio, što bi se reklo, mislim, kada je čuo njihovu muziku. Posle toga smo počeli da se dopisujemo, posle tog koncerta. Jednu godinu dana smo se dopisivali tako što smo jedan drugom zadavali da piše o grupi koju je onaj drugi voleo. Na sajam knjiga, kaže, dolazi od ranog detinjstva i tu je otkrio literaturu koja je obeležila njegovo književno odrastanje i sazrevanje. Pa na pitanje koje su, po njegovom mišljenju, 3 knjige za sva vremena koje preporučuje ne samo sa sajma, već i kao obavezu životnu lektiru, odgovara. Knjige koje su na mene uticale, ako bih tako mislio, onda bih to sigurno birao Vinetu, 20.000 milja pod morem i Joyce'ov Ulix, recimo. Tako da onako mislim da je to bila zanimljiva kombinacija, mislim. Na sajmu knjiga sa čitaocima će se družiti do nedelje, a otkrio nam je da već piše novu knjigu, ovog puta krimi priču koja se dešava u kasarni u Banja Luci 70. Godina prošlog veka. A i danas Beogradska hronika poklanja knjige, knjiga o muzici Davida Albaharija i Žarka Radakovića, Tiha kuća, Orhana Pamuka, beogradski druzi Rebija Džabira, Konstantin Ivanija i Atlas o Crnjanskom, Slobodana Zubanovića i naravno naš broj telefona, odnosno telefona call centra je 0901-321-321. Vidite, cena poziva je 120 dinara. Još jednom ćemo vas posetiti, dakle, sve do kraja sajma. Beogradska hronika deli svaki dan knjige, čitamo zajedno. A početkom novembra 95 novih autobusa, doduše, jel kad bi to zadnji put, biće uključeno u saobraćaj. Planirano je da se vozila rasporede na najopterećenijim linijama i to jeste dobra i ohrabrujuća vest i pravi uvod u ostale koje slede. U naselju Belville na Novom Beogradu danas je otvoren vrtić Tesla, nauka za život u kome će moći da boravi 270 mališana. U ovom objektu će uz redovni program posebna pažnja biti posvećena upoznavanju najmlađih sa osnovnim naučnim pojmovima. Kroz igru i radionice mališani će se upoznati sa biologijom, fizikom, geografijom i istorijom. Vrtić ima višenamensku salu i savremeno opremljenu kuhinju.
3 do 5 godina koriste se monitori za računare, a televizori nešto duže. Zbog katodnih cevi, odnosno stakla složenog sastava, ovaj opasni otpad reciklira se u posebnim uslovima. Reciklaža televizora i monitora sa katodnom cevi je izuzetno bitna za očuvanje životne sredine, pre svega iz razloga što sama katodna cev sadrži dosta štetnih materija, kao što su oksidi olova, barijuma i stroncijuma, koji mogu u velikoj meri da naštete zdravlju ljudi. Samo dobro obučeni radnici recikliraju televizore i monitore kompjutera. Ovako pripremljeni ekrani dopremaju se do specijalizovane mašine za reciklažu katodnih cevi, gde je u potpunosti omogućeno razdvajanje stakla na opasno i neopasno staklo. I takođe omogućeno je bezbedno uklanjanje i odlaganje fosfornog praha. Posle čišćenja pojedinih deponija analize su pokazale da je zemljište toksično i da 70% otrovnih supstanci potiče iz električnog i elektronskog otpada. Trgovci kod nas nemaju zakonsku obavezu da preuzimaju stare uređaje i aparate, pa su građani prinuđeni da ih sami predaju reciklažnim centrima. U akciji Set reciklaže, keš za treš, novac se dobija odmah, a neispravni aparati se karavanu ove firme mogu predati širom Srbije. Neko je danas u porodilištu Narodni front shvatio gde su granice ljudske sreće. Neko je još u iščekivanju, fotograf je slikao, harmonikaš ispraćao, a ova mačka je gotovo izvesno zalutala. Fotografiju nam je poslala Bojana Josifov. Sjajna fotografija. Ako i vi želite, naravno, da podelite s nama vaše utiske, i to na ovaj način, sve je tu, na ekranu. A ako želite da podelite divne trenutke uz dobar džez, ne propustite nikako priliku da od sutra do 28. zapravo budete deo te divne priče. Posebno 26. zato što Ana Sofrenović tada u stvari peva. I u stvari to ne mogu da kažem da baš ni da je pevanje, to ćemo pričati zapravo, jeste pevanje, ali sve je to pomalo, jedan divan performans. I zato je Ana s nama danas. Mnogo mi je drago što si došla u Beogradsku kroniku. Nismo se dugo videli i drago mi je što je ovaj povod. Zato što ja nikako, stvarno ne mogu da se odlučim da li je tebe lepše gledati ili slušati, pa tako da sad ne znam. Sad smo spojili jedan drug. Odlično. Šta sam htjela u stvari da kažem, da je otvaranje sutra, je tako, sutra uveče? Sutra je otvaranje u Sava centru sa koncertom Big Bandi i Cassandra Wilson otvaraju 29. Beogradski jazz festival. Imamo stvarno sjajan program ove godine, a ja imam to divno zadovoljstvo da 26. uveče u 21. čas u Velikoj dvorani Doma omladine imam svoj koncert, performance pod nazivom Glasovi ili Voices. E sad ono što ja sam u stvari htjela samo da kažem, malo jeste neobično, ali je uvek tako, mislim, dobro je što je tako. Dakle, bit će otvaranje sutra u Sava centru ili centru Sava, kako je pravilnije kažu reći, ali će sve ostali zapravo, sve ostale večeri će biti u Domu omladine. U velikoj sali i gore na spratu u Amerikani. Što je nekako to prava atmosfera i mi smo naučili i to je stvarno kad nešto traje 29 godina uprko svemu u ovoj zemlji. Posebno kad je reč o džezu, o muzici koja je divna, ali koja prosto ne donosi novac i nije komercijalna. Onda treba stvarno i ne menjati navike u svakom smislu te reči. Ni prekidati sa festivalom, ni menjati mu mesto. Naravno, Dom omladine je odličan prostor. Za to pokazuje sve ove godine i mislim da zbog toga i dalje taj festival tamo traje. Ono što jeste interesantno, to je da se ti već, kako da kažem, jesi naša, ali si malo i američka. Nisam. U tom smislu da tamo dolaziš, da, često. I dobro, normalno je da tamo slušaš ono što tebe zanima i kad dolaziš iz te zemlje, odakle zapravo je sve i počelo na ovaj ili onaj način kad je reč o džez muzici. I onda me zanima, to jeste u stvari nešto što je tebe podstaklo da i taj koncert 26. bude malo drugačiji nego... Pa ono što mene jeste podstaklo je nekim mojim bavljenjem zadnjih 10 godina istraživanjem glasa. To je jednim delom bilo samo u Americi, zapravo inicirano najmanje džezom. Zapravo Meredith Monk, koja nije zapravo ni malo džez, ali jeste na neki način jedna vrsta improvizacije, mada Meredith to vrlo, vrlo strogo vodi pod kontrolom. Ali ono što ja jesam... Taj susret je u stvari bio jedan veoma važan susret. Taj susret je bio veliki, veliki, velika prekretnica za mene u smislu poimanja glasa. I ja od tada sam se, to je
2005. godina. Od tada sam se zaista upustila na jedno istraživanje i rad sa raznim umetnicima i po celom svetu, ne samo u Americi, gde sam se susretala sa ljudima koji na još mnogo ekstremnije načine koriste glas nego što to Meredith radi, ali su mi otvorili jedan put potpuno novog čitanja i novog kretanja, jedno potpuno novo polje. I s obzirom da imam glas koji ima jako puno karaktera i boje u sebi, tu sam ja bila presrećna, naravno, da mi neko razigrava paletu. Tako da ovaj performans je zapravo moja želja da spojim neke stvari od pre, neke elemente koje sam istraživala i šta sam, prosto nešto čime sam se bavila poslednjih godina, ali na neki način na koji mogu da približim to našoj publici koja zapravo najmanje poznaje tu moju, da kažem, poslednju fazu. E pa da, najmanje sam je zapravo u Beogradu tako pokazivala. Tako. Mene u tom kontekstu, meni je nekad smešno, recimo u Njujorku mene jedino znaju u tom kontekstu. Da, oni ne znaju da si glumica. Meni ovo znaju po Google, znaju oni sve to, naravno, oni su sve to videli, ali nekako iz daljine. Ovde ljudi me znaju po puno drugom kontekstu i sam samim tim je meni taj 26 još uzbudljiviji, jer je to Beograd i to je publika neka koja mene prati od samih početaka i koja me zna kroz razne faze. E sad, ono što je interesantno, to 26. zapravo neće biti toliko nepoznato našoj publici. Uglavnom će biti mnogo toga što je poznato, samo će biti na jedan ono drugačiji način. Ima lepih uticaja, tu je na prvom mjestu ima lepih inspiracija. Aha. Jedna je poezija Vaska Pope, romska muzika, jazz 50-ih i islandske i balkanske uspave. E čekaj, sve će to da bude. Sve će to biti. I sve si našla neku vezu između. Apsolutno. Ja ne znam šta ti kažem, jedva čekam taj 26. Putovanje. Putovanje. U jednom pravcu. Vidjet ćemo. To sve zavisi koliko ko hoće se izmestiti. Ako sad mi tebe vratimo na ono gde te bolje poznajemo, pa te ja pitam, čekaj nas tu lepo nešto, biće osim ove priče koja te obuzela, to su ti glasovi. Hoćemo li taj neki glas koji prepoznajemo samo naravno, uz glumu? Ne, ono što je bitno da se zna za to večer, da je muzika i tonalnost i harmonija apsolutno glavna uloga te večeri. Glume neće biti. Ništa ne obećavam, to ćete vidjeti 26. Baš ti hvala što ste bila gošća. Hvala puno na pozivu. Dolazimo 26. E, danas je inače dan pozorišta Duško Radović i zapravo prva predstava odigrana je na tim daskama na današnji dan. E, sada se igra u pozajemljenom prostoru na Novom Beogradu, a u zgradi u Abrdarevoj sreću se samo majstori. Malo pozorište Duško Radović osnovano je 27. maja 1948. godine kao pozorište lutaka Narodne Republike Srbije, a prva premijera Pepeljuga izvedena je 6 meseci kasnije. Od 1984. godine pozorište nosi naziv slavnog pisca Duška Radovića, a tada je otvorena i večernja scena. Ukoliko pogledamo neke fotografije iz, sada već možemo kažemo, davnih 70. godina, to je zaista jedan ogroman impozantan broj generacije koji je odrastao na divnim predstavama malog pozorišta Duško Radović, neke od njih tipa Baš Čelik su ostale zapamćene zaista i ostaće zapamćene još godinama unapred. A ono što u ovom trenutku nudimo jeste jedan program koji se obraća svim uzrastima. Dakle, imamo predstave za bebe, imamo predstave za decu koja su od tri navršene godine pa naviše. Na našem repertoaru se također nalaze predstave koje su namenjene i za tinejdžere. Pre 2 godine, zbog rekonstrukcije, pozorište je preseljeno u adaptirani bioskop Jugoslavija na Novom Beogradu. Radovi na objektu u Abrdarevoj ulici su u toku. Dograđene su 2 galerije, novih 280 kvadratnih metara. Izgrađen je prilaz za osobe sa invaliditetom. Velike 64 godine postojanja malo pozorište obeležava radno. Predstave na ovom mestu mališani će ponovo moći da gledaju na proleće. Ja nisam sigurna da li je tačna ova temperatura. Sigurna sam da mi ne bismo pogrešili, te moram se iznenaditi zajedno s vama. Beogradu danas, u ovom trenutku, 25 stepeni. U sliku koja mi je jedna od lepših, odnosno najlepših, bar meni jer sam svako veče uz nju, ovaj most svako veče sasvim drugačije izgleda i stvari nas upozorava da je dan između ostalog sve kraći. Ja vam želim prijatno veče i mi se naravno vidimo za 2 dana. U nešto drugačijem okolnosti.